Dobro veče, dobrodošli u veče sa Ivanom Ivanovićem. Večera sa vama, Stand Up RS, muzički gosti, Vibras. Zabavlja vas Ana Štajdohar sa bendom. Sada naš stand-up, vaš domaćin, Ivan Ivanović. Ćao, dobro veče. Ne visi sam. Gledam sad ovog, sjećam se kad je počela moja karijera, kako izgleda ulazak u studio. I ja trčim, kamera me prati, high five, ovo ono. I sad, pošto ne mogu više da trčim jer imam 100 kila i 200 godina, sad snimamo publiku, znaš. Dok ja dođem ovde da trčim, počnem poljubac, vratim se i onda kao krenemo. Dobro, krenemo od sporta, može? Sigurno jeste, dobro, svi nešto ste mi... A? Kao da ste konačno shvatili da je moja emisija u pitanju. Nešto vam rekli da dolazite kod Leje Kiš, sigurno. A? Okej. Cristiano Ronaldo ima koronu. Na, pa taj čovek ima sve. Bukvalno. Veliki... Ne zna li pratite ovo oko virusa, treba budemo obazrivi, stvarno. Situacija se opet pogoršava. Recimo, veliki broj skandinavskih sportista je u karantinu. Gde je provode vreme ispunjavajući skandinavke. Još jedan naslov u... Ne znam šta je sporno, Bane. A? Ti si nešto viknuo. Bane! Veliki naslov. IKEA otkupljuje vaš stari nameštaj. Eto zašto je Lutovac poneo fotelju iz Demokratske stranke. Nije drama. Aleksandar Vučić je izjavio da Srbija želi novi aranžman sa MMF-om. Do sada još uvek najveći uspeh zabeležio je Saša Milošević Mare aranžmanom za pesmu Molitva. Vreme za horoskop. Horoskop. Škorpija. Posao. Kolege su testirale vaše strpljenje i izgleda da su rezultati negativni. Zdravlje. Držanje dijete je lako, radili ste to 100 puta. Ljubav. Brak se uglavnom sastoji od čekanja da deca odu u krevet da biste gledali serije i padanja u san tokom špice. Strelac. Posao. Tokom sastanka nikad niste sigurni da li ste samo pomislili da je kolega idiot ili ste to i naglas rekli. Zdravlje. Ispostavlja se da kofa sladoleda ipak ne može da reši vaše probleme, ali važno je da ste pokušali. Ljubav. Shvatili ste da kada supruzi kažete šalio sam se, tad je već kasno. Od vesti iz sveta izdvajamo, muva sletela na glavu američkog potpredsednika. Ali ne zato što je govno, nego onako. Talibani pozdravili Trumpovu najavu povlačenja vojnika iz Afganistana i celu noć se orilo Ej, Mr. Taliban, Talilibanana. Donald Trump više nije zarazan, ali i dalje bolestan. Ne znam da li pratite ovo kad jure ove poznate, pa kao ko je šta radio i ne znam, ono. Uglavnom, Ben Affleck je uhvaćen kako se strasno ljubi sa mlađom. Zato ste vi u bendu ogradili mlađu, a? Da ne bi bilo... U Severnoj Koreji ne brinu za koronu. Što, da neće neko da im je donese možda? Kad si zatvoren burazeru, nigde ne ideš, niko ti ne dolazi, nema razloga za brigu. Tako, Bane? Tako je. Tako je, normalno. Džemperi, šalovi i ćebad. Biće osnovna oprema za đake u Berlinu. Goran Bregović je već poslao kontingent šalova, šarenih kapica, toplih džempera i vunenih rukavica. Aleksandar!
Aleksandar Vučić se obradovao sjeničkom specijalitetu. Kaže, mirišem mu na Marijana Rističevića. Vreme za zanimljive činjenice. Iako su već dugo na zemlji, buba švabe se ni malo nisu promenile, kao ni bane iz garavog sokaka. Rafael Nadal je izjednačio broj titula na Roland Garrosu sa brojem tikova. Suprotno svim zakonima biljnog sveta, Ana Brnabić se u jesen obnovila. Izbori u Šapcu su igrani u više setova nego ovogodišnje finale Roland Garrosa. Vesićev najveći strah je da procuri odakle mu kaplje. Serija Igra sudbine imala je 365 snimajućih dana. Isto kao predsednik Vučić. Ne znam ste nekad razmišljali o tom. Da li znate, predsednik Vučić ima više snimajućih dana godišnje nego ja, na primjer? Kome je to posao? Red bi bio sa Đoramo da ja dobijem nekoliko dana da budem predsednik Srbije. Pet dana, evo, ne treba više. Pet dana, stavi teško. Luna pripremila Gagiju iznenađenje za rođendan. Šta, novu vreću za spavanje? Đole Đugani ucenio je Gagija. Prvo test na drogu, onda ćeš dobiti pare. A Gagija u fazonu, brte, nije sve u parama. Ana Nikolić je posetila Rastu u centralnom zatvoru, jer ako ti nešto treba pored robije, to je bivša žena, brate. U svakom slučaju... Pa ne znam da li ste... Okej, uhapsete šta god daje, nije ni bitno. Ideš tamo, taj ulazak u zatvor nije ni malo prijatan i sad si tu, la, la, la. I prva vest koja stiže, brate, došla ti bivša žena. Kako se taj dečko nije obesio, ja evo ne znam, majke ima. Uglavnom, ovo što sam spomenuo, izdat je nalog za privođenje Gagija Đoganija. Tražili bi ga kod kuće, ali odakle mu? Mada, dobro, nema, sajde. Sad kad zahladni, ima sam da se javi, znaš. Da se vratimo na Rastu možda, a? Rasta je krio marihuanu i u kosi. Ako Murija pretraži Baneta, naći će i pečurke. Uglavnom je u novinama pisalo da je Rasta uneo kokain u zatvor. I realno, kad su ga hapsili, jesu rekli, ponesi samo najneophodnije. Tako da... Pa zar ne? Neko nosi četkicu za zube, neko... kondome, neko... Vulkanov sajam knjige. Dobro, evo, menjamo temu, da. Vulkanov sajam knjige od 18. do 24. oktobra u 28 knjižara širom Srbije na dva sajta. Očekuju vas neverovatni popusti, sjajne akcije, druženje sa piscima u kontrolisanim uslovima, naravno. A za sve u studiju, hit knjiga Ostrvo pelikana. Bane, imaš knjige, to podeli, molim te, ljudima. Ajde. Dok se vi tučete za knjige, mi ćemo gledati Vesti iz budućnosti. Gledate Vesti iz budućnosti za 16. oktobar 2030. godinu. Ivan Ivanović platio parking. Do ovog incidenta došlo je potpuno slučajno, kada se telefon u Ivanovićevom džepu samo otključao i poslao poruku na broj 9111. Goran Vesić je pustio bradu. Ovo je bitna vest jer je ovo prva vest o Goranu Vesiću u poslednjih 17 godina, a da nikome nije nanesena neka šteta. Upravnik gradske toplane postao je član udruženja Humorista Srbije, jer toplane godinama toliko slabo greju da je već postalo smešno. Nakon 10 godina konačno formirana vlada u Crnoj Gori. Nažalost, bez novih mladih lica, jer su Dritan Abazović i Aleksa Bečić već zašli u ozbiljne godine. Brada Gorana Vesića saplela je dete tokom Vesićeve posete vrtiću Šarenica Žika. Gledali ste vesti koje će biti. Evo malo na vesti iz Srbije. Prokupački vatrogasci uspeli su da spasu kravu koja je upala uzak i dubog bunar. Što bi Čela rekao, nije baš uzak ako je krava uspela da upadne. Svetski dan mentalnog zdravlja. Kako da emocionalno ne sagorite? To možemo da pitamo Rajčevića, on je majstor za nesagorevanje. Jedna dobra vest, da li ste čuli, najavljeno je obnavljanje spomenika Vuku Karadžiću u Beogradu. To je dobra vest, da. Ima da ga poprave, da ima obe noge, a ne kao za vreme žutih lopova, što ima samo jednu.
Da, da. BBC, COVID može da preživi na telefonu. Dakle, kao i prosečna tinejdžerka. Pa... Profesor Kočević, za nekoliko dana ulazimo u crvenu zonu. Ume da bude malo gadno, ali ako je želja obostrana, onda je okej. Ne znam da ste ispratili ovo što je Putin trebao da dođe, pa ipak neće doći na otvaranje, da. Uglavnom, Putina je trebalo da dočeka vladika umešan u otmicu, što je realno bolje nego da ga dočeka kačavenda umešan u brašno. Pojavilo se veliko pitanje, da li postoji išta na svetu što može da vam ogadi pozu 69? Da, čarape. Dnevnik malog Aleka. Dobar dan, pratite Dnevnik. Dragi dnevniče, juče sam kod druga u dvorištu golim rukama savladao ogromnog nemačkog ovčara. Dobro, nije baš bio nemački ovčar, nego omanji pulin. Okej, nismo sigurni ni da li je pas, možda je morsko prase, ali sam svakako bio hrabar. Drugar Marko Đuric se selio u Ameriku. Nedostajeći mi njegov aplauz kada god dam tačan odgovor na času. Ana će i dalje sedeti sa mnom u klupi. To me raduje. Ana je ukras našeg razreda. Ma, sve je bolji položaj Srbije u svetu. Taj spoljno-politički uticaj koji imamo je očigledno neverovatan. U tom sklopu Grenel je zahvalio Vučiću zbog merdara. Ja tebi, Vojvodo, ti meni merdare. Da. Bilo je dosta problema s izložbama, ne znam da ste primetili ovih dana. Tako je i Miša Vacić upao na izložbu. Malo se izložio i otišao. Da, borba protiv korupcije izgleda ozbiljno počela, tako da je uhapšena pomoćnica ministra Nedimovića zbog primanja mita. Nedimović je izjavio, ako svi tako nastavimo, ne dimamo. Kao što rekoh, Miša Vacić upao u Centar za kulturnu dekontaminaciju i jednoga sav se osuo. Predsjednik Vučić je rekao, možda opet parlamentarni izbori. E pa onda možda opet raskol u opoziciji. Pa da vidimo. A? Najzvučnija vest ove nedelje. Verovatno ste čekali sastav vlade ove nedelje. Da, Ana je rekla da će bude posle 7 dana. To je bilo u ponedeljak. Okay? Rok je istekao, niko nju ništa nije pitao. Normalno, niko je realno koga briga kako će da bude vlada. Međutim, ja znam zašto je Ana kasni sa sastavom vlade. Zato što je spremna vila za premijerku Srbije. Da, spremna je nova vila za premijerku Srbije. Useljenje će proslaviti pesmom Ja Brnaba, a ti vila. Ajo. Kako slave naprednjaci, Banan? Ja Brnaba, a ti vila. Ja sam bio u toj vili. Da, dok je pokojna Jovanka bila živa. Bili su popucali zidovi, nije radilo grejanje, nije bilo tople vode i bio jedan stari, neispravan televizor. Ali ne brinite, sad će sve da bude okej. Okay. Aleksandar Vučić kaže, nije uvek lako sačuvati prijateljstvo sa Kinom. Ponekad mora i da lovi za njih. Marko Đurić razrešen je funkcije direktora Kancelarije za Kosovo i Metohiju. Sada ima drugi, novi posao da Srbiji vrati Illinois. Tako je. To je sveta srpska zemlja. Inače, Marko Đurić je novi ambasador Srbije u Americi, što je dokaz koliko poštujemo njihovu istoriju, jer većeg Indijanca nemamo. Ima jedan čovjek ko mi nije lako. Bukvalno mu nije lako. Zato što... Osim što mora da živi svoj život, on živi život i za nas. Jer je realno nemoguće da nam svima bude lepo. Tako da smo izabrali da njemu bude lepo, da njemu bude najlepše, a on to ne zloupotrebljava, nego kad god uživa, seti se nas i onda kaže, Bože, ovo je delom i za moj narod,
ali većim delom je za mene i za ove moje. I malim delom, ne, većim delom je za narod. Ma, ne, nema veze, Bože, samo neka ja uživam. I mi kažemo, dragi predsjedniče, samo da ste živi i zdravi i uživajte svaki dan. Žurnal! Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je posle sastanka s Verheljem rekao: prihvatio sam krivicu, spreman sam na posledice. Nisi ti kriv, predsjedniče, mi smo govna. Predsjednik Srbije je rekao: jedan projekat od značaja je da napravimo internet mrežu za naša sela. Tako je, predsjedniče, pa da downloadujemo sir, kajmak, ako voli, i jaja. Predsjednik Vučić je obišao jedno selo kod Sjenice i tamo je napravio pauzu u šetnji da bi pomazio jednog malog psa. Ali porašće i taj pas, 4,5% u trećem kvartalu, 5% u četvrtom, a najveći rast ga očekuju u prvom kvartalu sledeće godine, čak 9,8%. Da. Biser nedelje. Krećemo od trećeg mesta i ispostavilo se da taj spomenik srpskom novinarstvu koji se zove B92, čini mi se da se polako kruni. Izvinjavam se. Čini mi se da se brzo kruni. Uglavnom, na trećem mestu, nevjerojatno dostignuća ove televizije. Kopenhagen, Finska. Kopenhagen, Finska, to je ko ovi na Voždovcu kad kažu idem u Beču na mačku. Razumeš, eto, to je Kopenhagen, Finska. Čovjek bi se zapitao kako je to moguće uopšte, kako se to dešava. I onda sam ja krenuo da se vraćam unazad šta se dešavalo sa tom televizijom, jer ja faktički baš dosta znam o tome, zato što je Bane tamo radio i on mi je pričao. I sad, da, bio je jedan čika na Twitteru koji je stalno vređao uglavnom mene i Bane Taričevića, jel tako, ti i ja smo bili omiljeni. Naravno, ovo je običajno, ovo kako smo glupanderi i uličari, nemamo pojma o televiziji, nemamo pojma o novinarstvu. Ja sam nula od voditelja, ja pitam ko si bre ti zemljače, ove ostale pitam ko je ova budala. I ispostavi se da je on bio, on se tako predstavio kao ja sam napravio treći kanal. Kao. Onda se javio Srđan Dragović, kaže nije, taj nije ništa radio, sede u kancelariji, la la la, blu, blu, blu. Uglavnom, ja nisam znao ko je čovek, on je jednog dana ugasio svoj Twitter profil i izbrisao sve uvrede koji je upućivao svima nama i posle nekoliko meseci osvanuo kao glavni urednik televizije O2 u to vreme. Prvi njegov potez bio je da ukine kviz stolice i izbaci mladog Dinčića s te televizije. Dakle, i Dinčića je spakovao u taj vagon uličara, neznalica i lala i lala. Ja znam da ste se svi pitali i svi se sada pitate koliko li taj tek zna i koliko je taj tek dobar ako smo mu svi mi bili nula bodova, je li tako? Pa da pogledamo. Dobroveče, poštovani gledalci. Srpski nacionalni interes je večna obaveza da se očuva srpski narod gde god da on živi, da se očuva srpski jezik, da se nikada ne zaboravi Stefan Nemanja, Stefan Promenčan i Sveti Sava. Da ne zaboravimo srpske heroje iz svih prethodnih epoha. Srpski nacionalni interes je da se pre svega izborimo protiv demografske kuge i odumiranja. Mlade generacije, osim školovanja i naučnog i ekonomskog napretka, treba da rađaju decu. Nikakvo članstvo u nadnacionalnim savezima ne sme da ukine ili potisne naš nacionalni kulturni identitet koji nije u suprotnosti sa našim političkim, ekonomskim i drugim ambicijama. A Srbija je danas jaka, moderna i razvijena država. Tema današnje emisije je kome smeta jaka Srbija. Kome smeta Jaki Karadžić, pitam ja vas. Pa dobro, zemljače, smo ovo čekali svih ovih godina. Da li je ovo ta voditeljsko-novinarska performansa? Šta je sa čitanjem? Veća slova. Ti neko šane uvo, nemam pojma, mora se snađeš malo. U svakom slučaju, jedina stvar koja je moj glavni utisak, to je kakva sramota za ime B92. Zaista ne vidim nijedan razlog zašto ta televizija ponovo tako zove. Nema apsolutno nikakve veze sa divnom uspomenom koju čuvamo, jeli, na te neke prošle dane. I mesto broj 1, zaista apsolutni novinarski biser ove nedelje. Potresno, sahrana Bore Drljače, slama srce. Bora Drljača se bacio na sandruk i ne pušta večnog prijatelja.
Moji gosti večera su komičari, sa nama će biti ljudi iz stand-up RS-a, Milica Mihajlović, Jelena Radanović, Nikola Radojlović i Srđan Dinčić za 3 sekunde ovde. Dobro vreme za moje goste. Da vam dam lagani uvod. Pre 10 godina jedna devojka tada, ne znam danas, morat ću da pitam Bane kada bude došla li devojka ili žena umeđu vremenu postala. Šta ti misliš? Mislim da nemam pojma. U svakom slučaju, ona imala san da organizuje stand-up scenu. Skupila je razne talentovane ljudi i evo, postoje već 10 godina kao stand-up RS. Večera sa nama Milica Mihajlović, Jelena Radanović, Nikola Radojlović i Srđan Dinčić. Dobro reče. Kako ste, drugari? Jeste dobro? Super. Odlično. Dobro. Kako ste tako nešto? Ste mi čudni. Nešto smo čudni. Ne znam da li me Nikola vidio odatle. Dobro, svi... da svima bude jasno, večera će biti mnogo komedije u ovoj epizodi. Milica, ja bih krenuo od tebe. Tebe sam nekako i najavio. Ti si, jel tako, osnivač stand-up RS. Kako si došao na tu ideju pre 10 godina? Uopšte, to je bilo dosta revolucionarno za to vreme. E, pa jeste. Znaš šta, volela sam stand-up i razmišljala o tome i otprilike vrlo je bilo slučajno na neki način, jer sam kao, kako bi mogli da imamo stand-up? Odatle je krenulo. To mi se šesti dala oglas, strašno stand-up komiče. Ne, nego je bukvalno bilo... Ne da si da slučajno organizuje stand-up scenu. Ne, ali... Skoro pa, nije baš bilo slučajno, ali nekako onako, upoznala sam neke ljude koji se razumeju to. Mnogo je bolji rezultat nego što je bio plan. To je, jel tako? Jeste. Ja mislim da je plan postao i bez mene i da se samo vozi onak. Da li se sećaš u tih početaka ko je bio prvi ko je nastupio u okviru stand-up RS-a, kad je osnovan? Prvi ko je nastupio je Srđan Jovanović bio i nastupio je tako što praktično sam ja mu je rekla, ajde budi prvi komičar i moramo da radimo nešto i tako dalje. Baš je bilo onako napeto. Mislim, izgledalo je super ovako i smešno, ali nije baš bilo jednostavno. I nakon toga je onda sa open mic-ovima su došli raznorazni koje možete da vidite ovde u ovim defilejima. Ja ću Điđu da ostavim za malo kasnije. Điđa nije bio... Điđa je pravo osveženje za ovu emisiju, nije bio dugo i onda... Điđa je, da, doajen srpske... Ovo preko veze. Jeco, imam neku informaciju da je inače 16. oktober, što je danas važan dan za tvoju karijeru u stand-up komičara. Jeste, 16. oktobra 2011. sam prvi put izašla na scenu. To je bio prvi stand-up festival i treći dan feste je bio veče open mic-a. Znači, pojavi se svako ko hoće na 5 minuta. Da, samo da ovim starijima objasnimo, open mic, otvoreni mikrofon, dakle, komedija slobodnog stila. Ko hoće može dođe da proba, ako ima hrabrosti da izađe pred publikom, tako. Da prvo se prijavi za svaki slučaj. Pa dobro, da, nisi se bukvalno da upadne na binu. Ako upadne, bit će čupalo, da. Pa da je bilo i upadne. Dešavalo se. Dobro. Upao, da, dosta pijen. To je njegov stil. I to je bio prvi festival i onda su prva 2 dana bili regionalni i treći dan kao, ajde da pustimo amatere i bio je Dom omladine i ja sam izašla i tad sam pobedila na tom open mic-u i ostala sam, evo, 9 godina u organizaciji. E, pa srećan jubilej. Da. Otišla sam na 3 godine, ali vratila sam se, ali ja to sve računam u tih 9. Dobro, ali te 3 godine kada si otišla, tad smo ti i ja sarađivali na televiziji. Tako je. Inače, da, ne znam ko zna, ko ne zna, kada sam bio urednik zabavnog programa, ja sam uspio da namolim Jelenu da bude urednik jedne emisije koja je trebala da bude duhovita, a nije. Hvala ti što me hvališ. Ne, pa čekaj da završim. Kad je Jelena došla, emisija je zaista postala duhovita, imala duplo veću gledanost. Kad je Jelena otišla, mislim se vratila na svoje staro. I Jelena trenutno traži posao. Tako da ako nekome treba urednik nečega što je zabavno i duhovito, jeca to salom. Šta je to sa bacanjem gaće? Čuo sam da niste htela da izađeš na binu ako ne bacaju gaće. Ja sam sociolog. Ja nikad ne bavim se glumom, nisam nastupala javno. I jednostavno, moji prijatelji su mene prijavili, to što kaže Milica. Kao, ti treba ovo da probaš, treba da izađeš. I ja sam bila fazon kao dobro i onda sam shvatila kada smo došli u Dom omladine. To je prvi nastup pred 700 ljudi. I ti treba sad da izađeš. Ja sam imala užasnu tremu. Ja kažem, ja ne mogu. I moji ljudi kao, pa šta treba da uradimo? Rekao, ako ja izađem, da se blamiram tih 5 minuta, vi ćete baciti
donji veš na scenu, oni kao važi. I ja izađem i završim tih 5 minuta i stvarno u jednom trenutku kreću gaći iz publike na scenu. I ovo je slika. E, dobri gaći ti nosi drugovi, da? Drugovi su dosta... Izgleda su bili neke drugarice, ja bih rekao. Da. Ali više brusevi, samo bih da dodam, ali ajde. Ali ajde. Dobro, brusevi su donji veš. Donji veš, svega je bilo, ali mora se primiti da sam ostala dosledna leopard printu od pre 9 godina. Da, vidim da si u animal fazonu, samo ti se boja isprala malo. Da, da. Mogo često nosi duks. 10 godina. Nikola, ti si, da kažem, najsvežiji, je li tako? Samo 5 godina tu. Samo 5 godina, dobro, nije to malo, ali manje od ovih ostalih. Kako si ti doživio cijelu ovu situaciju stand-upu? Dakle ti ideja da se time baviš? Ti si nastavnik istorije, sa istog fakulteta kao i Jelena, tako da i mene su prijatelji prijavili. Gađali, gađamo. Mene su prijatelji, gađali, pa šta rade ti ljudi na filozofskom, majkom, samo prijavljaju za stand-up? Tako da nisam uopšte se interesovao za stand-up pre toga. A mogu da kažem, ni sad nešto mnogo ne gledam strane komičare, tako da kad mi kažu ti si stand-up komičar, si gledao Bila Hiksa, ja kao, kako da ne, Hiksa, Hiksa dan i noć. Ja sam imao prilike da te vidim, rekao bih da si vrlo autentičan u svom humoru i ono što je meni najzanimljivije, veoma si opušten. To je taj stand-up pokret. Na svoj račun, da. Tako da, kako ti vidiš sve to? Pa, moj izlazak prvi izlazak na open micu na Binu je bio uobičajen, ali je silazak bio spektakularan. Uganuo sam nogu jer je troje ljudi pokušalo da mi pomogne u silasku. Ispala je uganuće. Skočio je ko Rasim Ljajić. Samo ne namer. Tako da sam sutra dan išao po Beogradu, sav ponosan na sebe što sam postao član stand-up prsa, verovatno najponosniji čovek sa uganućem ikad. Ikada, da. Kaži mi, da li istina te kolege zovu da si kao pisaća mašina? I zašto je to... A, to je bila fora za pisaću mašinu kad sam na sceni pa se malo padnem u sevdah, onda krenem spontano u jednu stranu i kad dođem do kraja bine vratim, ting, samo me vrate otprilike da ne bih opet uganuo nešto. Ali kaži mi, da li imaš neki osjećaj da si nekako predstavnik svih ljudi koji eventualno imaju sličnih problema zdravstvenih, nekako čini mi se da to utiče samo kao inspiracija za tvoju komediju. I da je mnogo važno to što ti radiš i neki drugi ljudi, jer ta neka empatija koja se pretvara u totalno sažaljenje kod ljudi u ovim situacijama, verujem da ne prija nikome. Pa ako pričamo o... Ako mentalno zdravlje računamo u zdravlje, da, mi sa dijagnozom ima nas dosta, ali dobro, tu je i Perišić, tu su i ostale kolege, pa je meni lakše. Tako da ne, ja predstavljam ljude koji vole dobar humor, a zajednicu slepih predstavljam kao član udruženja slepih i ja sam mislio na početku da treba da moj cilj bavljenja stand-upom bude da razbijam predrasude o slepima. Na kraju sam eto razbio skočni zglob samo kad sam silazio i to, tu sam odustao od te ideje. Dobro, ali znaš šta mi je... Ono što hoću samo da kažem, dakle, da, kad ljudi vide mene pa kažu, pa vi slepi ste zapravo normalni, ja rekao, ne, ne, ja sam normalan, pusti, ne znam za ostale. Ne znam za ostale, da. Idemo na zvojice, negde smo išli u Valjevo, da ja nastupam, on je najavljivao nastup. I sad vozimo i kaže Nikola, gde smo sad, rekao, Železnik. Aha, s leve strane je raskrsnica, s desne strane su 2 zgrade, ima rekao, ja ga gledam oko neku burazeru, jel ti mene malo zezaš? Ali istina da si ga zezu da je njemu Jelena dobra riba. Nisam ja to, ne znam ko je. To sam ja. To si ti. Znaš, pošto Nikola uvek kada... A ne mogu da te zezaju za nešto što je istina, mislim, šta sam. Dobro, vidim da je nije pipo. Nije. Ne, ne da mu, ja mu dam samo rame kada treba negde da idemo. On kao dedi im ostalo, rekao neka šapuća. Dobro, on je ramenom zadovoljan i to je to. Imam dobro rame. Maštovitom dečku i rame je dosta. Kako da ne, kako da ne. E, maštovitom dečku i lakat je dosta, tako bar je. Večeras ćemo imati i stand-up nastupe. Moja ideja je sledeća, da to otvori Điđa, jer je tu najstariji među vama. Domaćem. I domaći, jeste, domaći. Ti si... Domaći go veče, što se kaže. Da, ti si nekako... On je svugde domaći. Jeste. Pa dobro, njega svi vole, zato što ga slabo poznaju. Svi ga volimo i svugde je domaći. Da, kad mu poznaš, onda je malo... Kad ga poznaš, onda ga voliš manje. Mene je teško voliti, ja nosim čizme s kitaljke. Jao, brate! Jao, Bože, ništa bez moje vodine. Prvo, ja stvarno moram da kažem da... Po mom mišljenju, to znaš i sam koliko te ja cenim, mislim da si jedan od najtalentovanijih komičara kod nas. Skoro pa da nemaš mane, sem stylinga ponekad, ali... Pomoći ću mu ja. Da, večer... Večer mi se dolazi ko Freddie Mercury, znaš. Večera ćemo u sklopu ovih nastupa vidjeti tvoj prvi materijal, ako možemo tako da kažemo. Vidjet ćemo nešto što si
Što je prva stvar koju si napisao. Tako je, imao sam ideju da danas, pošto je jubilej 10 godina, da izađem i da izvedem nastup koji sam prvi napisao u životu. Bilo mi jako frka i to sam na brzinu nešto napisao i taj sam materijal toliko puta izvodio, na kraju to bilo, ja počnem, publika nastavi ko Bajagine pesme. I tako da sam odabrao to najsvežije za ovu emisiju, pošto ja... Pošto imaš veliko postojanje prema ovoj emisiji, meni kao kolegi. To je ko kad dođeš u mesnicu pa ti onaj kaže, o, zdravo komšija moj, onda ti uvali pamflek što možeš bicikl da vežeš s njim. Tako je, da. Tako da ćeš ti sada pamflekom da vežeš bicikl. Uživajte u nastupu Srđana Dinčića koji je star samo 10,5 godina. Hvala. Dobro. Pa Bane. Veliko je zadovoljstvo da nastupam u emisiji Večer s Ivanom Ivanovićem. Ta emisija je nemerljivo uticala na moj komičarski razvoj i na moju karijeru i zato uvek biram da ovde izvedem najbolje i najsvežije, tako da ću večeras izvesti materijal koji sam napisao pre 10 godina. Da, ovo su fore koje sam prve napisao kada sam počinjao. Šta je tada mučilo mladog Srđana? Mučilo me što lažu decu, pogotovo mene kad sam bio mali. I ona priča Vila Zubić, znate tu priču? Kao ti ostaviš zub ispod jastuka, ona ti ostavi pare, ostavi. Ja stavio 32 zuba, ništa nisam dobio. U stvari, jesam šamar od dede što sam mu rastavio protezu. Ali to je, da, jako smiješno. I uvek me nervirala priča Lastavica, Vesnik proleća. Ja kao mali sam to zamišljao ovako. Mi ne znamo koje godišnje doba i treba ptica da nam kaže šta se dešava. I uvek sam se pitao šta nije u redu s nama ljudima. Jer sam zamišljao da maltretiramo pticu, da je Lastavica negde u toplim krajevima, sunča se, pokušava da zezne razliku, svuda crna, ovde bela. Puši neku pljugu, pije pivo, šta kad prase može zida kuću, može lasta, puši pljugu. Društvo je pravi roda, pored rode puna košara dece. I u jednom trenutku Lastavica ovako puče i kaže, je li rodo, koji danas datum? Kaže, 20. mart, što? Kaže, ja, jebati. Jednu obavezu godišnje imam i to zaboravim. Moram onim kretenima da javim da je stiglo proleće, ništa ne mogu sami. Kaže, roda, meni kažeš, ja im decu pravim. Povuče Lastavica još jedan dim, baci pikavac u pesak i ovako. Jer kad imaš ovakvu nogu zajebano iz prve da ugasiš, baš moraš da cimu. Ja. Zaista, kad sam ovo prvi put pročitao, ispričao u Zagrebu šta su oni pomislili, šta sve neće budala da izmisli sam da bi ovo pokazao u sred Zagreba, strahota jedna. Kad sam malo odrastao, shvatio sam šta je pravi Vesnik proleća. Alergija. Čim krenem da šmrcam, da se osjećam bedno, neispavano, očajno, ta-da, stiglo je proleće. Hvala Bogu, imamo više hektara zemlje pod ambrozijom nego pod kukuruzom, tako da taj Vesnik ne može da omaši. Ali ja sam kao mali naučen da volim proleće, jer moji roditelji imaju apoteku i čim ti trebaju lekovi za alergiju, ta-da, mama, kad ću dobiti novi bicikl, strpi se sine do proleća, ljudi će se gušiti, eto nama novog bicikla. Što je Ircima detelina, to je nama Dinčićima ambrozija. Tako nekako. I onda sam ja često boravio u toj apoteci i posmatrao šta se tamo dešava. Neke stvari mi nisu bile baš najjasnije. Za početak, zašto lekovi protiv proliva imaju tako dugačko ime? Čovek koji ima proliv nema toliko vremena. Znači, daćete mi jedan flonin, papirne maramice, nema veze sad, kasno već. Verujte mi, znam dosta o prolivu, letovao sam u Egiptu, tamo odmah, na recepciji hotela dobiješ ključ od sobe i proliv. 10 dana sam stiskao dupe ko Elton John na medenom mesecu. Da. Ali sam, još sam bio s ocem tamo i kad sam mu rekao, tata, šteta da budemo u Egiptu da ne vidimo piramide, na šta mi je on rekao, ti ćeš seljačino da gledaš piramide, dedi na grobu nisi bio 2 godine, Tutankamonu ćeš da ideš. Ozbiljne argumente ima čovjek, nema šta da se priča. I još mi nešto nije jasno. Zašto lekovi neki imaju takvo ime da se klice lakše šire? Znate, Palitrex, Pentrexil, ovaj kad pljune fapo brisače može očistio, ne znam. Sve logično što pričam. I šta je još dosta simptomatično u apotekama? Oni koji traže Viagru nikad ne traže za sebe, uvek za komšiju. Uvek i to s vrata viče, Viagru za komšiju, meni ne treba, ja sam ko strela, ali komšija, Bože, sačuva. I onda moja mama kaže, imamo 10 i od 5 miligrama, kaže, od 10, 5 mi je slabo. Mislite komšiji? Da, komšiji. Ako se neko razume u komšinu ćunu, to sam ja. Jer verovatno ide na konsultacije, komšija skine gaće, on gleda, u komšo, nije dobro ovo. A ne može ovo 5 miligrama, nema šanse, ovo mora 10. Koliko je ovo jezivo, a? Znači šta najgore od svega? Što ja sam ovo rukom radim, vi pišu, zamišljate. Bane.
Svašta ljudi, jedan čovjek nam je došao u apoteku i tražio da kupi praznu bočicu za urin. Napomenuo da bude prazna. Rekao, čiku, kakvoj ste vi to apoteci pre nas bili ovdje? Rekao, sva sreća, nemamo ovaj apotekarski pišač, nam se razboleo nešto, pa ne punimo. Ali bakice su najbolje. Bakica toliko voli da boravi u apoteci. Bakicama apoteka dođe kod dnevni boravak. I nije bitno koji je lek, ni koliko miligrama. Samo daj da guta ko lubenica ovako lek. Daj da živi 200 godina. Stari ljudi nisu, muškarci nisu takvi. Oni se kuče, ja sve lečim rakijom i onda samo... Baba, sam preskoči, ja sam ti rekla. To se vidi i na groblju, nažalost. Vidiš spomenik, dedina slika, datum rođenja, datum smrti, babina slika, datum rođenja. Op. A? Baba se samo tagovala. Da tu planira event. Pa... Moja baba još je nešto voljela jako, da se slika na rengenu. Au, što je to radost bila. Toliko se slikala na rengenu, bolje smo znali kako izgleda iznutra nego s polja. Počela svetli u mraku, tri sam ispita ispod nje spremio. Nešto. Kad prođeš pored babe, ovako se čuje... Zvali je Zora Fukushima u nas je. Imala toliko snima kada smo se brat i ja kao mali igrali, ko pre sastavi celu babu. Pa... Pa imaju i druga deca babe, pa se menjaš, pa radost jedna čitava. Hvala vam mnogo što ste me saslušali. Da. Milice, sad pričamo o tome, 10 godina iza tebe, krvog rada, bilo je svega i svačega, pretpostavljam. Kada se osvrneš, kako bi ocenila taj put stand-up organizacije od 1 do 5? Nekada je 1, nekada je 5. Kako ustanem? Pa dobro, prosječna ocena. Pa znaš ono, kako ustaneš? Neki dan ustaneš i u zonu se šta mi je ovo trebalo, drugi dan ustaneš, baš mi drago što svega ovo ima i tako dalje. A daj, molim te da spomeniš ove neke klubove koji su definitivno bili veliki saveznici vama, u kojima nastupate danas, u kojima ste nastupali pre, Kapiram da je Dom sindikata također uvek tu za vas, već i tako, svi festivali su bili tamo. Pa nisu svi bili, menjaju se tu i tendencije i stvari. Dom sindikata, sad smo htjeli da pređemo u Sava centar zapravo, ali zbog korone nismo prešli i onda smo super ideju odradili u stvari da uradimo ovde. Izvoli, predstavite ljudima, to će se emitovati ovde kod nas. Da, ovde smo se, da, emitovat će se na Nova S 21. i 22. oktobar, jubilarni 10. stand-up festival, stand-up fest. Vidjet ćete ovo troje predivnih ljudi, a bit će još 6 komičara i bit će i mog psa i svačega nečega će biti. Bit će intervjua i svašta nešto. A da, radili smo u mnogim mestima. Mi smo čak radili, možda, radili smo i u nekoliko pozorišta, radili smo i u Ateljeu 212, i u Vuku. Radili smo u Domu omladine, svugde u Srbiji, putovali smo dosta po Evropi, čak smo i do Australije došli u jednom trenutku. Da, bilo je baš napeto. Tako da, otprilike, eto, mislim, stvarno idemo svugde gde postoji... Da, očekaj, jedne godine ste doveli Ed Izzarda, ako se ne varam, to je bio veliki događaj. 2012. Pa ja mislim da meni to promenilo sve u životu. Kada sam upoznala Ed Izzarda. Majke mi, zato što si me pitao, sad sam se samo setila. Pa ja vidim da slabo sebe hvališ, rekao daj malo da pomognem. Ne, ne, ne. To je stvarno bio veliki događaj. Ne, stvarno, znači meni je to, kada je s onim štiklicama ušao u onaj Dom omladine, ja sam se skroz bila naježila i toliko sam bila nekako, nešto drugo je krenulo u mom životu. Samo da podsjetim ljude, dakle, taj 10. festival moćete gledati na televiziji Nova S u sredu i četvrtak, 21. i 22. oktobra, u 22 časova zbog language-a. Da, dobro, i nije samo zbog language-a, ima pljiž u 21. Pa je red. Dobro, da, naravno. Red je da idete posle njih. Red. Ali, eto, bit će baš dosta dobre komedije, četvrtak, petak, pa subota, pa ponedeljak. Tako da, na kraju ćemo postanemo nekako... Komedijska televizija, da. Jeco, ja sam veliki fan tvojih nastupa, tebe kao osobe, tvojeg stila humora, ako mogu tako da kažem. I vidit ćemo večeras i jedan kao tvoj komad, kao dan. Da. Ja samo da ne osnovim udruženje za zaštitu leoparda, znači ima da me ukinu, toga se najviše plašim. Skrenula si pažnje na sebe tim leopard printovima. Nadam se da će nastup biti tako efektan kao što je tvoja garderoba. Safari casual. Kaži mi, da li je uopšte tvoj
ta tvoja nevjerojatna nesputana seksualnost, da li ti otežava karijeru komičarke, da li te ljudi možda gledaju kao objekat ili obraćaju pažnju na tvoj humor? Da, pa plaše se da dođu. Plaše se da dođu, ali ih strpam u vreću i ih radim. Čućiš nešto i o tome. Ali nije. Mislim da je meni mnogo lakše zato što sam debela, jer onda mi ljudi daju šansu. Da sam dobra riba, onda bi me gledali na taj neki drugi način. Ovako, ne, da je umora, da je duhovita, nije ništa drugo. Ok, Bina je tvoja, Jelena Radanović za vas. Dobroveče, kako ste? Ne, dobro. Ne znam da li ste provali da ljudi pitaju kako ste zato što žele vama da ispričaju kako su oni. To je bio i cilj ovde. Ja sam se uplašila. Sad najavljuju da će opet uvedu karantin. Ja sam i prvi jedva preživala. Jedva sam preživala da slušam sve ljude koji toliko rade na sebi. Svi su učili francuski klavir, geografiju, svi su spoznali sebe, u suštini sebe kao osobe. Ja sam mogla Boga da dobijem koronu samo da ne moram da radim na sebi. U redu je ja. Ja stvarno ovo ne mogu. I onda kada smo izašli iz karantina, svi su izašli sa trećim okom, svi su spoznali sebe. Ali ono što sam primetila da i kada se desila ova globalna pandemija, mi se nismo promenili. Naše tradicionalne vrednosti, to je da smo najpametniji, da uvek imamo vezu, znamo čoveka i da teramo inat. To se sve videlo u jednom naslovu, izašao je naš ministar zdravlja i rekao, znam čoveka koji može da napravi vakcinu, ali nećemo sad. Znaš kao, pustit ćemo Ruse, malo ono da se blamiraju, onda izađemo mi neka naša šema, ono, bacimo vakcinicu i to je okej. Mi stvarno imamo ljudi koji su školovani, ali kako je krenula pandemija na Facebooku, smo imali toliko virusologa amatera, svi su krenuli da šeruju koji su lekovi. E, po ovome se vidi da je virus napravljen u laboratoriji, jesi mu video DNK. I to šeruju oni ljudi za koje znate da ne mogu da se sete da je ćelija osnovna jedinica funkcije građe svih živih bića, ali ne. Ja sam se samo uplašila da će biti problem kome će Nobel da dodeli ove godine nagradu za medicinu kao grupna nagrada za amatere virusologe iz Srbije. I svi smo znali čoveka. Odjednom sve tetke iz Nemačke su počele da žive u Italiji i onda su bili puni statusi. Moja tetka iz Italije, samo za vas, ovo će da saopšti. I inat. Kako su rekli da moramo svi da uđemo u kuću? Neću. Ja ću da se šetam. Odjednom svi rade hiking. I urban hiking i svaki hiking. Da su rekli da ćete koronu da prevaziđete tako što ćete se šetati, bili bi neću. Ja ću ostanem kod kuće. Prolećno spremanje. I koja je bila taktika odbrane od korone? Proći će. Jer tako je svaki put. Ne znam da li se sjećate, ali daleko, početkom godine, kada smo imali najzagađeniji vazduh na celom svetu, kako ćemo rešiti? Proći će. Oduvat će ga vetar kod Mađara. I stvarno je prošlo. A šta bi bilo da nije bilo vetra? Da li bismo se okupljali na trgu i kao, a sada za Srbiju? Inat, proći će i zaboravljamo. Ne tako davno, bila je i afera sa zatrovanim mlekom, bili su aflatoksini. I kao, kako ćemo to da rešimo? Proći će. Šta je mleko? Je onako baš zatrovano ili zatrovuckano? Šta ima veze? Proći će. Ne može nama mleko ništa. I onda još kada se sve to dešava, mi sami sebi zagorčamo, izašla je vest da će da prave nuklearnu elektranu u Vinči. I kao, ne, neće biti elektrana, bit će samo reaktor. Znači, samo reaguje. I ko će da pravi? Mi, Rusi. Jer zašto da ne? Mi nismo mogli napravimo trg Republike, zidali ga kao Skadar na bojanište, preko dana sa zidaju noći poruši i dalje slažu one kockice i Rusi. Zašto ne dati nuklearnu energiju Rusima? Šteta da onako lepa serija Černobil nema drugu sezonu. To je stvarno. Mada... I da nam daju drugu sezonu, imam neki osjećaj da bi dali Radošu Bajiću da radi, pa bi bilo ono Selo sija, baba se sa četiri ruke češlja. Najnoviji hit na RTS-u, serija rekordne gledanosti. Ali dobro, shvatili smo da je tako. Ono što sada polako postajemo jedna od najsiromašnijih zemalja u Evropi, jej! To se prvo primetilo na nama umetnicima. Mislim, ja sam bila bez posla i pre korone, tako da nije meni veliki problem. Ali kako to primetimo? Kada je nekom tvom dragom rođendan, i nemaš šta da mu kupiš i onda svi krenemo, ja tebe suviše volim da bih ti dao nešto materijalno. Ja ću ti napišem pesmu, ja ću ti napišem foru, jer te suviše volim da bih ti dao nešto materijalno. Moje drugarici je sad skoro bio 30. rođeni, hteli smo da je kupimo nešto lepo. Otišli smo u parfimeriju i ova teta što radi tamo kao, imamo nešto fenomenalno, nešto novo, nešto najnovije, to su četkice od kamilje dlake, samo 160 eura. Rekao, gospođo, za 160 eura, prvo, koji je to deo kamile, da se razumemo. Drugo, za 160 eura ja odem u Zoološki vrt i obrijem celu kamilu. Možemo vi i ja da podelimo profit. Si normalna. Na kraju smo joj kupili gaće.
Gospođe me razumeju, to uvek treba, a realno to... Jedna. To uvek treba i ne kupuješ tako često, ko će to da gleda. Kad moja drugarica kupi nove gaće, ne znam da li ima novog dečka ili mora da je kod lekara, ne daj Bože. I osim posla nemam i dečka neko vreme, ne krivim koronu, krivim sebe. Prošle nedelje sam kod lekara išla u kupaćem. Bilo je malo čudno kad sam se skinula, ali dobro, to je jedan jako lep jednodelni kupać i pregled nije trajao dugo, nekih 10-15 minuta koliko obično traje kod očnog, tako da smo to sve jako brzo završili. Rekla sam to u nekom društvu, neki likal, kad sam te zamislio u kupaćem. Rekao, tirkizni. Tirkizni. A ako me vi sad kod kuće zamišljate u kupaćem, nemojte se brinjati, proći će. To je sve od mene. Hvala. Kako ćemo samo još par nekih rečenica, onda idemo na pauzu za reklame i kada se vratimo, vidjet ćemo onda i Nikolin nastup. Nikola, ti, kažu ljudi, imaš običaj da tako dosta iznenadiš ljude. Je li istina da si prilikom jednog nastupa nameštao rasvetu kao pomeru reflektori? To? Idem isključivo preko granica svojih mogućnosti, da. To mi je jedan od prvih nastupa kad me Điđe poveo u Valjevo da mu budem najava. I onda si mi rekao da to je skroman doprinos da budem samo najava, pa rekao daj da pomognem i ovim majstorima svetla. Da... Jer, pazi, ja vidim izvore svetla i mnogo se kućim s time što vidim. I onda kao, ne, ovo malo levo, ovo još malo. Ako mi... Kako je mene taj čovjek pitao, ako mi prišao, Valjevac me pravi, jeli, jer on mene zajebava. A ovo je sve uvijek, malo levo samo svetlo, pojačajte malo levo svetlo. Čekaj, ali ima tih komičarskih fazona? Recimo, imam informaciju da kad se dogovarate ko će prvi da nastupi, da imate razne neke tehnike, čak ste jednom i merili polne organe, pa Jeca nastupala poslednja. Da. Nije, da, na Jecinu sreću nije ona tad bila s nama. Bili smo Šone Bridžis, Perišić, Silić i ja na Lentu. I onda ko je nastupo poslednji? Ne znam, mislim da je Periša nastupo prvi. Ili Silić. Pa naravno, nismo stvarno merili, nego smo izmaštali kako to funkcioniše. Kosmo, bilo je na poverenje. Svako je rekao koliko ima da, i to da, je... Da, Slovenci su bili u čudu. Šta se ovi kreteni okreću i kao, a nije ti prvi. E, pa čim je bilo na poverenje, onda nije čudo što je Perišić prvi nastupo. Da, da. To je. A tad se još nismo dovoljno dobro poznavali. Tad smo se bukvalno okupili. Imali smo svi po 3-4 nastupa u životu i Milica je pokupila, ajde idete na Lent da nastupate na festivalu. Što da nastupate? Idete u Sloveniju, imam ja neke drugove Slovence. Imam ja neke drugove, oni vole da se meri tamo. Imam ja neki ortak, ima puno piva, oni krenuli. Oni krenuli i to je to. Dobro, sad već dobiju i honorare, je li tako? Imaju i honorare i pivo sad. Wow! A može nekad i viski. Mogu ja da se prijavim za taj opet? Može, čovječ. Mogu, a? I dobijam pivo. Malo je korona sada, ali pivo ćeš da dobiješ. Vidi onda se prijavi, odmah dobije pivo. Moraš prvo da pobediš burazeru. Što za pivo mora pobedim? Za pivo ne mora. Bez honorara, ne treba mi honorara. Šta će meni lova? Sve ćemo se dogovoriti. Gledao sam ja vesti. Molim te. Ja ne plaćam parking, imam para, vrate pola sobe. Vidi, mi smo u Sava Mali, tamo i nemaš da nađeš parking, tako da. Šta da plaćam kad nema majku vašu? Razumeš me? Dobro, ostavite sa nama i posle reklama. Zabavlja vas bend Ana Štajdohar, peva, verovali ili ne, Ana Štajdohar. Ostanite sa nama, nastavljamo razgovor. A psiha meni zvuči kao bosanski separe, majke mi. Sjedi bolan malo s nama u apćihu, pusti se malo. O, talent to je stvarno glupo pričati. Ne, to nije. Kad sam pričao o zatvorenicima, pa onda neki batica ustaju, jo, sam zatvorenik, šta imaš? Do protiv je ništa, druže. Bukvalno, ja sam veći vernik od svog sveštenika. Jer on, kad prelazi ulicu, on vidi da je zeleno svetlo, a ja verujem. Šta vidite na ovoj fotografiji? Tugu. Si prava čizika, ljubav je očima, aha, i na usnama, borimo sve, halo, naša si ljubimka.
spomenuo je Điđa malo pre kako, ili imaš ti neke zanimljive anegdote sa njima, nešto iz tvog ugla? Ja sad ovdje imam spisak svega što se dešavalo, znaš, ali me zanima da li ti da, se sjećaš. Da mi veraš da ne smem da pričam. Što ne smem? Znači, ne smem, bukvalno pola, pola toga prvog je dosta emisije, problematično. Ne, gledaj, znači ja sam... Služi, sad je prošlo 11, možda pričaš slobodno. Ne? E, može, znaš šta, ja mislim da sam ja dobila neku amneziju namernu, zato što sam zaboravila sva njihova lupetanja, tako da ću ostaviti njih. Ostaviti da pričaju njih, to. Da, samo da kažem da sam morala da... Ne smem to da kažem. Smeš, ne znam šta hoćeš da kažeš, ali smeš. Manje više koncept ove emisije da smeš kažeš sve. Ne bi verovala šta mi se... Samo ću reći, neću da pričam anegdote nikakve, ali ću reći da me zovu kog blokerka. A to, znaš šta, a dobro. Ispričaj ti, Žiđo, A mogu to da ispričam. Ispričaj, mogu. Ajde, ajde. Jer ona ima, kako nama priđu neke devojke, da pričaju s nama samo, jer mi smo takvi likovi. Samo da pričaju. Da pričaju. Normalno, onda ona dođe i tim svojim divnim glasom kaže, ova je oženjena, ova ima dvoje dece, doviđenja. Pa dobro, pa ona mora da štiti posao, nije njoj do vaših želja. Meni da izlazi u tabloidima baš kako se oni tamo, mislim, pravo da ti kažem, ne. Kažete meni, ja imam neku priču, čini mi se da si ti bila sa Nikolom kada je prišao policajac. Kako to izgledalo? Jesam. Ajde, neka komičar to ište. Hoćeš ja. Mi smo tako, volimo da na ivici zakonitosti da... To je dobro stvar da kažem. Hoćeš da ja pričam o tvojoj organizaciji, mi radimo na ivici zakonitosti. E, ali ovo je samo važno da tabloidi ne pišu o ribama. Ovo drugo nije. Odlična stvar da kažeš na televiziji da radimo na ivici zakona, samo na stavu. Radili smo 10 godina dosta. Oprošteno već kod Ivana. Ja isto ne plaćam parking koji Ivan, to isto nije po zakonu. Važno je da voziš, bre, ko šiša parkotva, da. Ne, znaš što je važno? Važno je da se kola vode na mene, a ima ko će da vozi. Tako je. Bili smo u Zrenjaninu, snimali smo drugu epizodu našeg putopisnog serijala Izvinite gde sam, koji inače vodili smo ja i još jedan kolega s nama bio Mišo Komišar. I bila je Milica, koja je bila sve ostalo, znači produkcija... Dobro, logistika. Logistika i sve ostalo, da, u toj našoj veseloj družini. I onda smo trebali da snimamo nešto kod vodotornja u Zrenjaninu. Nismo znali da to ne sme da se snima, jer valjda obezbeđuje im tamo najčistiju vodu u Srbiji, pa je verovatno strateški jako bitno. Nije nego ako se snima, onda će se vidjeti šta sipaju unutra. A, je to? Imaju dva lika koje su zadužene da to čuvaju, oni su izašli da se tu brecaju na nas. Mi smo se malo odaljili, kao nastavit ćemo mi 100 metara dalje snimanje, isto ćemo uhvatiti toranj. Međutim, u jednom trenutku prilazi neko drugi, ko nije ona dvojica, i kaže, molim vas, lične karte. Ja se tu iznerviram i tu krenemo neku raspravu i na kraju kažem, slušaj, dečko, ima jedan predlog za tebe. Ti se lepo okreneš na svoju stranu i produžiš, mi na svoju stranu i ne sretnemo se više nikad, a Miš ovako, čuj, policija. 5 minuta kasnije ja prešao na diplomatu, a Milica se svađa sa Pandorom. Izvukli smo se na kraju. To je dobra stvar da kažeš policajcu, ajde dečko, svako na svoju stranu. Da, tu obavezno dobro prođeš. To je ovo zubovo kada se uhvatio za pištolj, znaš ono, ne znam da li ga ovaj zeza ili ne. Da, ali policajci imaju to, ako hoće da ozbilje priču, samo stave ruku ovako. Jeste, ali baš je bilo napredno. Nije to nikad ne ide. Da. Jer jest rukom najviše uplaši slepog čovjeka, znaš ti kad staviš to. Ne, ali da. Valim u prijatelji, nikomu nije rekao 5 minuta da priča sa policajcem. Znaš, šta je policajski? On možda nije pravio pauzu, nego samo verglao, znaš, onda ljudi prosto nisu stigli da to. Kaži ti meni, Digice, ti imaš neku super priču o tome kako narod doživljava komičare kad ste bili u Kraljevu i nastupali ti i gospodin Perišić. A ne, nismo nastupali ja i Perišić. Nastupao sam samo ja i onda smo poslali... Da, kao Perišić ne pušti da nastupa već 5 godina. To je priča o tome kako narod lako kupiti. Je li tako, Milice? Imali smo neki nastup i sad iza tog prostora gde smo nastupali ima neka kafanica mali. Mi sad ušli i gužva, sve stišnjeno i čim sam ja ušao, onako nekako su me pogledali malo, evo ga ovaj, sad vidi ga, televizijski dripac, nabio mi se tu kafanu. Ja sedne i kažem, Milice, gledaj kolika kafanica, bio sam puna, ali ovo je jedinstvena prilika da častim celu kafanu pića. I ja njima svima okrenem piće. Od tog momenta ti si burazeru, bog, ti, Perišić, kakvi ti si car. Do tada je bilo kao naš Perišić je dobar, ti onako, posle jednog piva. Pa normalna stvar, to tako funkcioniš. Zato ja donosim alkohol publici ovde, stavno. Što ti misliš? To i mi radimo, zato držimo kafanu. Da li ti misliš da, na primjer, ja kao voditelj mogu sada jednim pitanjem da unesem nemir u tvoju organizaciju? Ja sam sigurna da može. Jako je lako u suštini nemir. Nemir je već tu u našoj organizaciji. Nemir postoji. Šalim se, ne zanima me. Naravno, sigurno sam da nećeš odgovoriti, ali hoću to da te pitam da bih ispoštovao ove novinarske standarde koji trenutno važe u Srbiji. Ko je tebi najbolji od svih komičara? Au. Ali jel mogu da kažem s kim je najlagodnije da radim? Možeš, naravno. Sa Điđom. Opa. Ubićete Tamara Vucic. Ne.
ali stvarno najlagodnije. U kom smislu? Zato što je najlakši? U smislu je strašno, ne, jako je organizovan i... Disciplinovan. Znači, ne, o talentu je stvarno glupo pričati. Ne, to nije tema uopšte. I ne treba ni pričati o tome, zato što stvarno umeju oni da bljesnu i da padnu i sve se dešava, ali sa njim je nekako lagano jer je stvarno onako šta kaže to i uradi. To mi je jedino, eto što mogu da... A nekad kaže da baš glupo podbe to i uradi. Mi smo ga ovde strogo trenirali svih ovih godina. Da. E, ali ja sam. Nema na čemu i te. Kod nas je minutaža, kako bi ti rekao, to je to. Isto nacistički logor. Da. Ali dobro, i Nikola je stvarno organizovan i Jelena daleko od toga da nisu, ali nekako, eto, ajde, kažemo, Điđe ajde, stvarno ne pravi probleme. E, rekla vam je realno da je Điđe najbolji. Znali smo odgovor na opitanje. Da. Nije rekla Điđe najbolji, rekla je Điđe ne pravi probleme. Znaš, to je ja sam ti rekao da ja sam kao Kjeva desetoro deca, ono što najmanje pravi. Ja poštujem novinarske standarde trenutno u Srbiji. Nebitno je šta je ona rekla. Bitno je kako ću ja to da prenesem ostalima, razumeš? Znači, rekla je da je Điđe najbolji da vi ništa ne vredite, da ste tu samo da popunjavate. Pa nećete valjda da verujete svojim ušima, valjda ćete verovati čoveku koji radi na televiziji. Tako se to lepo, radi. Da je... Ima jedna stvar koja muči komičare širom sveta, bez obzira da li su na televiziji, da li su na Bini i tako dalje. A to su oni dani kada tebi nije ni do čega, a taj dan moraš da nastupiš ili moraš da snimiš ili šta već. I kako se borite sa tim i koliko često imate takve situacije? Što, kod problema svi gledaju u mene. Kad je najbolje, onda je Điđe. Ja nisam se videla. Ja sam uradio vrlo profi, prošaro sam po svima. Troje su se okrenuli prema meni. Ja imam okidač, jedan prekidač, jedan potpuno drugi život na sceni i privatno. I kako se popnem na scenu, šta god da mi se dešavalo tog dana, kad se popnem na scenu, to je potpuno druga priča. Naprimjer, nastupao sam na dan kad je bila bakina sahrana i tako neke stvari. I zaista, to je potpuno jedan drugi svet kad se popnem na Binu. Mi smo inače ovdje u našoj ekipi koja radi ovu emisiju. Skoro da nema nikoga ko nije neposredno nakon sahrane došao da snimamo emisiju da radimo komediju. To je, to je nama negde izlaz. Ja volim da se popnem baš kada mi je teško. Ja mislim da smo tada negde najbolji na sceni zato što niko od nas nije glumac. I mi kad izlazimo, mi pričamo tekst koji smo sami napisali, tiče se negde nas. I onda ako si ti na bilo koju stranu emotivan, da li srećan, da li tužan, tebe to vozi. I nekad se desi da najbolji nastup bude stvarno, znaš, kad si iznerviran. Naprimjer, meni se to desilo kad su bili oni protesti. Ja sam izašla na scenu i samo sam bila, ja moram nešto da kažem. I bilo je teško, ali to je negde izlaz. Ja sam otišla stvarno iz stand-upa 3 godine kad sam dobila dobar posao, puno pari, bilo mi je okej. Okay. I onda Vukašinović, kad si gladan, onda praviš hit. Onda praviš hit, da. Kao, došao je dobar posao, sve je okej. Okay. Ja 3 godine nisam mogla da izađem nešto da kažem, jer kao nekako mi je lepo. Ali posao se to sve brzo srušilo i ovo mene opet. Ali da li u stvari naša komedija dolazi iz... neke tuge ili nekih problema ili nekih loših dana u detinjstvu, to me zanima svo troje. Šta mislite, Leo Nikola, neka počne? Kao i uvek. Uvek to dolazi od nekih trauma i potisnutih stvari. Znaš kako kažu, su komičari najdepresivniji ljudi na svetu? Ne znam da li ste ikada razmišljali o tome zašto je to tako i da li je uopšte tako kod vas? Jesmo. Kao, nismo razmišljali jer bi se obesili. Oni nisu razmišljali, ali ja razmišljam i idem kod psihologa. Da. Da bi možemo da kažemo da handluješ situaciju. Komičari su najpopularniji depresivni ljudi na svetu. Misliš da je to? I to je, da, to je istina. Ja imam neki utisak da se svi koji se bavimo komedijom smo se rodili malo defektni u odnosu na normalan svet. Zašto to govorim? Moje iskustvo, znači ja lično, a i svi ljudi koji rade sa mnom, kad god postoji neki događaj, prva stvar koja ti pada na pamet je potpuno bolesna, neprihvatljiva, ali užasno smešna. I sad, to me zanimalo da li vi isto to imate. Da, imamo, ali ja često to i kažem, što pomislim. Ja ne smijem na TV-u, znaš. Ali humor je način naše komunikacije i to je negde problem. Kao lepo je to kad ti... Prvo mi imamo problem čim si ti izašao na scenu i želiš da se gomila ljudi slaže sa tobom. Mi nastupamo, ok, ne znam, ovde je danas 20 ljudi, gledaće milioni, odemo u dom sindikata, 1200 ljudi. Ti, ako imaš potrebu da se toliko ljudi slaže sa tobom, što je negde aplauz i razumenje, ti imaš neki problem i svi ga imamo. Ali humor je jedini način na koji znamo da komuniciramo, što je problem tipa kasnije za druge veze u životu. Lako ćeš ti izneti scenu. O, ozbiljan problem za druge veze. Ali kad treba neko ozbiljno s tobom da priče, ne znam, kući kad dođeš, ako formiraš porodicu ili nešto, i onda to što ti kažeš, neko ti priča nešto ozbiljno, ti bacaš forice. Ja to radim po ceo dan. Više žena je htjela da me izbode nožem. I onda jednom u 100 godina se ostvari normalna komunikacija s osobom suprotnog pola i onda Milica Kog blokir dođe i kao ne.
i onda ti pohvari sve. Na svakom slučaju, kad smo kod toga... A nekad je dobro to naše skretanje. Na primjer, pita moje dete starije, Naca, pita Tamaru, mama, šta je danas? Ona kaže Uskrs. A šta znači Uskrs? Kaže, pa to je kada je Isus Hrist vaskrsao. Kaže, ona šta to znači? Kaže da je oživeo. Kaže, Naca, ali on jedini oživeo. Ja kažem, nije, i Jon Snow je. Kaže, Tamara, debilčino, ne uči dete gluposti, ja pričam s detetom, skloni se, ja se sklonim. Kaže, jeste, on je jedini oživeo. Kaže, a što je oživeo? Zato što je bio dobar. A Naca kaže, a jel Sveti Sava nije bio dobar? I Tamara pogleda u mene ovako i kažem, ne, ti pričaš detetom. Tako, izvoli, molim lepo. Izvoli. Da. Kad sam ja htio na šalu da prebacim, ti si motivaš. Kako se čini izjava Bill Burra, u istoriji deo njegovog nastupa, koji se meni lično mnogo dopao i mislim da je dobro objašnjenje komedije, da je najuzaludniji posao na svetu da komentarišeš nečiju komediju. Jer ono što se desi u našoj glavi i izađe iz naših usta, ulazi u glavu publike, meša se s njihovim sjebanim detinstvom i lošim životnim iskustvima i vraća nazad kao nešto što niko od nas nije mogao ni da zamisli da će da se dogodi. Ali mi pričamo o stvarima koje su se svima nama desile. Ljudi se prepoznaju. I onda se desi da ti izađeš i kažeš nešto i gomila ljudi je to toliko potisnulo kao ne, to se meni nije desilo. Kao ne, to samo si ti ispričala i to je samo tvoje, a u suštini ne mogu onda kad izađu kao je kao. Mislim, ko nije 320 puta u jednoj godini obukao leopard bluzu? Pa mislim, tako, to je, mislim, tako normalan događaj. To. Inače, 21. i 22. i tad imam leopard drugačije, ali malo drugačije leopard glava. Ovo je neki sedi, matori leopard. Da, ono je bio mlađi. Da, ovdje imaš nekog mlađeg punokrvnog leoparda za ovaj nastup. Najprijatniji i najneprijatniji trenutak na stage-u? Pa, bilo, ja sam imao neprijatnih. Kad sam pričao o zatvorenicima, pa onda neki batica ustaju, ja sam zatvorenik, šta imaš? Protiv, ništa, druže, i onda je obezbeđenje reagovalo. To se jednom desilo. Da, mislim, nije mu se baš dojmila priča moja o zatvorenicima, jer sam imao neku priču kako su zatvori... Nemoj sad da je pričaš, molim. Da, ne bi. Treba da se vratiš u Sremsku Mitrovicu. Ali sam imao poučnu priču uglavnom. A gde si da stupu, u Mitrovici ili... U Blow Upu, tadašnjem klubu, u Beogradu. Da, nisam spomenula Blow Up. Baš loša sreća. Dobro, ajde, reci koji... Pa mi onda ona bakica zaspala neka na nastupu u banji nekoj slovenačkoj. To je naravno džinđe, bakica Klonula je samo glava kod da drema kod spa. Ili Slovenci imaju čudo smisla za humor. Kao dolazi Srbin komičar, a vadi mrtvu babu, stavlja na stup, znaš, da vidimo kako će da reaguje. Tako, bilo je tih nekih, ali nije bilo sam nešto preterano, neprijatnih. Sjem zatvorenika koji Jeca, Nikola. Izvolite, Šta ja prvi? Meni su momenti na stage-u neprijatni vezani uglavnom za te izlaske. Jednom sam zabao koleginicu u glavu koja me najavljivala. Ja odozdo onako u zaletu, ona se nagla ovako da me dočeka i onda sam i arkadu malo zeznuo. A inače ovako na bini je super. Mislim, nekad se neko buni kad malo decu potkačim na večerima crnog humora. Ljudi imaju decu pa onda tu... Dobro, znam, ali čekaj, stani. Ako se nastup zove večer crnog humora, okej, znači da ako si kupio kartu, ti si došao da gledaš neprihvatljive stvari, da slušaš neprihvatljive stvari. Nisu svi fanovi. Neko je prosto više roditelj. Nekoga je žena natrala da dođeš, ne? Pa, jedna mi se žena baš bunila nešto i onda smo morali svi da ju ćutkujemo i... Ne, onda sam ja pustio, ona rekla, mislim na to što radite, bio sam rekao, moguće. I kao, to je to. Na kraju je sve ispalo. A najprijatniji moment na stage-u, pa nije baš na stage-u, ali kad budem ovo sa prijateljima onako gledao u reprizama, bit ću fazonu, Jecu, ti. Pa, definitivno, od tih stvari nekad se desi da ljudi kada dođu zaista, dođu da bi dokazali sebi da ti nisi duhovi. Dođu sa tom nekom, idejom. Mada sve u fazonu, svi su kao, kad nas gledaju, kao, dobi, ja mogu da radim, pa radi. Ti možeš da dođeš na tih 5 minuta. Ovo je otvoren posao. Ne mogu da dođem i kažem, ja bi budem direktor televizije 5 minuta, mi dajte, pa ćete da vidite kako to izgleda. Ovo je sad s nacionalnom frekvencijom. Mislim da nemaju neki sad... Sad je vrijeme da se vratiš na nacionalnu frekvenciju. Nije neki kriterijum. Ti ako odeš i zaista iskreno zamoliš da budeš direktor, neko će ti dati. Sve što je potrebno je da staneš u fotelju i da imaš auto za parking mesto. I to je to. A ne vozi. Vozit će Nikola. Vozit će Nikola. Sva sreća da ne vozit će. Ti se samo potrudi da staneš u fotelji. Ali desi se nekad, evo imali smo jednom iz publike, ja sam izašla i rekla sam stvarno da imam tremu. Stvarno svaki put kad izlazim i pošto imamo te neke stepenice kojim se penjam i rekla sam da se plašim da ću da padnem i lik je rekao iz prvog reda kao samo molim te pazi, debeli ljudi kad padnu slome mnogo više kostiju. Je rekao da, pogotovo ljudima na koje padnu ti si u prvom redu. Tako da, macane. Gledat ću da te pogodim. Ali ima lepih stvari. Meni se često desi da mi ljudi donesu poklone na nastup.
Šta je najlepši, a šta najčudniji poklon? Najčudnije, dobila sam pre nedelju dana uramljenu golu sliku mene. To je bilo onako... Golu sliku tebe? Kako? Photoshop je bio, lik je stavio moju glavu na telo Kate Winslet iz Titanika, kad je rekla Leonardo da je slika. I sad ja počinjem drugi deo nastupa i samo neko iz publike kao imamo nešto za vas i ja sad gledam, ono pa kao hvala. To je, dobila sam čipkane gaće, dobijem to. Ima raznih stvari, zato što ljudi, ja uvek za moj rođendan 1. novembra imam premijeru i onda ljudi dođu kao na moj rođendan, naprave kolače, kupe šminku, tako da... To je nešto, to je meni fenomenalno. Ja mislim da je ona hoće da kaže da je rođen 1. novembra. Da, skapirao sam ja da je, da. Malo je navalila na datum. Samo reci gdje da dođu ljudi, molim te. U Benakivu. 1. novembra. 1. novembra. Naravno, ako se bude moglo zbog ovih mera. Da, ako bude moglo. 17. pika. A mogu i da donesite poklone. Donesite poklone za jecu, obavezno kolače. I golu sliku jecinu uramljenu. Da li ste... Može i Điđina ili Banetova. Od vas iz ekipe može gola Banetova slika, ali da nije Photoshop. Ne, ja imam baš pravu Banetu golu fotku. Nažalost, svi imaju Banetu golu fotku. Da, nemoj da brineš ništa. Hoćeš da ti uradimo videomontažu ili fotomontažu? Ne, nešto iznad kamine da okačimo na to. Šta ti je brima ga stavimo golog iznad kamine da ga slikamo i da ti ga nesemo? Sa jabukom ustima. Sa jabukom ustima. Ko da je nekad bio problem? Nikola, na redu je tvoj nastup. Ne znam da li će ovo sada biti premijera, verovatno hoće televizijska, jer ovo vaše je tek sledeće nedelje. Ne znam da li si do sada negde nastupao. Ali ako jesi, sigurno nisi ovako gledano u emisiji. Apsolutno. Nije bitno kako znam. Šalim se. Tako da se radujem što ću moći da najavim tvoj nastup. Još jedno kratko pitanjce pre nego što završimo. Da li ste ikada nastupali pijani? Desi se nekada. Zašto me zasmejavaš? Desi se nekada. E, prošlo si open mic. A, jesu. Ja bih mogao da dođem da otresem. Volio bih stvarno, ako me prihvatate, ja bih došao na jedan festival, ne sad ovaj, nego kad bude stvarno negde, da otresem jedno 5 minuta, zato što ja nikad u životu nisam nastupao pred malo publike i to bi mi mnogo značilo. E, dobro, a sad pitaj, sad više mi nisi omiljeni. Sam te pitala da Ivan dođe da otvori stand-up fest u Sava centru. A pa nije on u timu, nema čin da može da me pita. Da pita, ja ne mogu da dođem dotle da razgovaram s ovim svetim čovekom. Sveti čoveče, ja ti. Samo nešto da ti kažem. Ovo je vrlo vjerovatno najkulturniji, najpristojniji, najbolji momak koji je ikada bio u emisijama televiziji. Jeste. Njemu je iskreno neprijatno da me pita bilo šta. Znači, ja sam mrtav ozbiljan. Ja ću te zvati. Slobodno. Meni nije neprijatno. A što se tiče bilo čega, sve što radi gospodin Dinčić u svom životu, smatram, on je deo porodice, zaista. Sve što radi, sve što mu treba, tu smo za njega, svi iz ekipe, ja pogotovo, sve ti nema stvari. Ovog dana sve će ovo biti tvoje. Ima Kikija, Rikija i Dikija, znaš, ima tri dve pudle i dve pudle i mene. Kikija, Rikija, Dikija. Dobro, Nidžo. Ja ću da krenem na tamo, a ako promašim, hvatajte me. Ne brinu, razvijem ništa, dok ti stigneš, mi ćemo trčak, kad prođeš da spustimo zavesu i ba ništa se risikiraj, ti samo kreni, negdje ćeš se već zaustaviti. Idem ka svetlu. Izvoli. Hvala. Johnny li me zovite, molim vas. Bilo kako, samo ne Johnny. Jer ja Johnny ne priznajem za nadimak. Johnny, to je tečni puder za ružno ime. Bukvalno svako može da ga stavi i da mu stoji. Bukvalno svako. Jorgovakan Tabaković, Johnny. Bukvalno. Ja sam računao bolje da ja smislim sam sebi nadimak nego da mi vi dajete nadimak. Verovatno bi bio slepa Brena ili tako nešto. Da se bavim elitnom prostitucijom, bio bih Ćoraja, verovatno. Snimio sam ja u čemu je fora. Fora je u tome da je neka skupoća sevne iz nadimka. Znači, tu su neki Ferrari, tu je neki iPhone. Pa sam razmišljao što ne bih ja, recimo, bio Johnny Kartica. Pošto je Johnny Cash zauzet, to pretpostavljam da znate. Da bude Johnny Kartica ili, recimo, da bude još moćnije. Da mi nadimak bude Johnny Cash Kartica Cash. To je sve nadimak. Prijateljica mi je donela iz Beča vagu za slepe koja govori, ali na nemačkom. Malo mi je frka kad se merim ujutru, znaš, da čujem ono... Fun fun zivenci! Znaš, Švaba kontroliš, aj se ti ugoj ako smeješ. Smor je kad imaš hendikep što moraš da koristiš pomagalo. Jer te reči na lo u srpskom jeziku, to je jedno... Ruglo kad mrtvo puvalo, dovati pomagalo, pa krene ko strašilo okolo. Baš je... Lep nam je jezik, ali ima reči koje stvarno užasno zvuče. Recimo, kad si na nekom kampovanju, neko ti kaže, izvini, moram da ide se zaperem malo. I sad,
on ode i obavi to i ti znaš da je on čistiji nego što je bio, ali gadno ti da ga pipneš nekako posle toga. A psiha je užasna reč. To je onomatopeja kijanja u srpskoj književnosti i nigde drugde. Bukvalno, ja ne znam čoveka koji se čuje a psiha kad kine. A psiha meni zvuči kao bosanski separe, majke mi. Sjedi bolan malo s nama u apćihu, pusti se malo. Popi nešto. A neke reči zvuče suviše neozbiljno s obzirom na to šta treba da predstavljaju. Recimo, Ilijada. To meni ne zvuči kao neki ep, neki ratovi, bogovi. Meni to zvuči kao nekako pusijada, znači, slaninijada. Baš mi je nekako... Tanko mi je. A šteta, jer volim grčke mitove. To je prelepo. Znači, njih 20 na Olimpu. Bleja, skandali, tračevi. Znači, Zevs ima vanbračno dete s Artemidom, Hera poludela. Ko izvešta iz zadruge, otprilike? Baš ono... Milijena jedna. A, više imam problem sa ovim hrišćanima, jer oni vole da me teše kad me vide. Kažu mi, nije sve tako crno, ajde. Ko zna zašto je to dobro, misle na ovo. Jer po njihovoj koncepciji, Bog je jako pravedan i dobar. Mora da postoji razlog zašto je mene ovako zajebao, a njih nije. Mislim, još uvek nije, imam ja vremena. Ja se poslednje smejem. Malo sam se kasnije krstio i bili smo porodično, grupno svi. I kao svako vaspitano dete, pružam ruku da se pozdravim sa sveštenikom. Umalo ga nisam uvatio za jaja. On se čovjek malo trgo, nije navikao da ga deca vataju u prisustvu roditelja. Onda moji da izglede situaciju. Moji odmah ulete kao ne, naš sin ne vidi, da ne mislite nešto. Pop se jako brzo snašao, samo me potapšao i kaže ne, vidi on sve, mi ne vidimo. Eko je... Znate kakav pristup, ovo nisam očekio. Zamisli da su u svakoj profesiji takvi demagozi. Znaš, odeš kod automehaničara, majstore, nešto mi ovaj karburator ne radi, da ti to pogledaš. Ne, radi on, ja ne radim. Bukvalno, ja sam veći vernik od svog sveštenika. Jer on, kad prelazi ulicu, on vidi da je zeleno svetlo, a ja verujem. Ali najveće životne istine čujete tamo gde ne biste očekivali. Ni u crkvi, ni u školi. Ja sam čuo od bus plus automata u gradskom prevozu. Ne, rekla mi je stvarno veliku mudrost. Kaže, Lešće groblje, poslednje stajalište. Nemam šta da dodam, mislim, stvarno, da se zamisli čovjek. Jedino tim automatima fali jedna funkcija da bi bili savršeni, treba da pričaju sa penzionerima. Mislim da je to jako važno. Ne mora mnogo rečenica automat da govori, samo nek kaže, na primjer, ih, ova omladina, ovo drugo će baba sama sve, nije. Ja više volim deke u autobusu, moram priznati. Deka sedne do tebe, spusti ti glavu na rame, spontano zaspi, onako, nekako je sve to... Jednom sedne jedan deka do mene i sad snimi štap, on nije baš snimio čemu služi, pa onako da počne razgovor, kaže, jel grize riba, kolega? I sad meni glupo da deki kvarim dan, krenem ja da objašnjam gde ja to idem na pecanje, zašto ne grize riba i tako dalje. U jednom trenutku ja ustajem, deda snimi valjda šta je u pitanju. Kaže, a joj sine, pa to štab za slepe. Pa gde ćeš s tim na pecanje, sine? Inače, radio sam kao nastavnik u školi, mogu da vam kažem, najgora prostorija u školi je školski WC. Jer ima svega osim toalet papira, to je dosta nezgodno. Prođu tetkice ujutru, ostave rolne, međutim, već negde do prvog odmora dođu takozvani kradljivci rolni. Jer znate kako znam da je ukradeno, da nije potrošeno? Nema čak ni one koštice od rolne, kako god se ono zvalo, bukvalno. I onda ti se u napunu snage zalećeš na šolju i samo ono, još jedna provera, nema, jebote, nema. I onda moraš da opozoveš i onda ovako ideš do zbornice po svoju rolnu ušteku, jer svaki prosvetar ima rolnu ušteku. I onda se sa rolnom, ovako košuljica sređen, sa rolnom ideš kroz hodnik. Učenici te gledaju, ti si njima uzor, ideš sa rolnom. Svi znaju gde ideš i šta ćeš da radiš. Prosto, ne možeš ni jedno dete da slažeš da kažeš idem kod direktora da referišem. Prosto, mislim, metafora bi bila na mestu, ali znaju da nije to. Onda uđeš, sedaš na šolju, opustiš se. Međutim, to je javni WC. U kabinu ne može da se uđe, ali može ispred. A verujte mi, mene je sramota sebe da slušam. Ja se čujem na šolji bukvalno kao da trojica spuštaju veš masinu, stepanica, ono. I to se završi nekako. I onda uzimam rolnu sa sobom, boli me dupe da ostavim, nije ni na mene niko mislio. Izlazim iz WC-a, kolege me vide sa rolnom i kažu, a ti kradeš rolne, znači.
jedan savjet za vas. Nemojte nikad voditi ljubav uz upaljen televizor, može da krene TV slagalica, onda ste u problemu. Jer zov TV slagalice se ugradi ovdje pre nagona za razmnožavanjem. I koliko god seks bio dobar, pola mozga prati slagalicu. Prosto, ne, one uvodne igre nisu problem, ono slova, brojevi, to realno odustaneš i kad nema seksa. Ali ako vam krene, ko zna, zna. Pa vam uleti šesti razred zicer, pitanje, ima oboje da skočite da rešavate, ono, bukvalno. Tako da moja preporuka, vodite ljubav uz veče sa Ivanom Ivanovićem. Ako vam ponestane seksualna želja, žene se fokusiraju na Ivana, muškarci na Điđu i nastavljate bez problema. Hvala vam, toliko od mene. Drugari, da podsjetimo ljude još jednom. 21. i 22. oktobra u 22 časa na televiziji Nova S imat ćete priliku da vidite 10. festival u organizaciji Stand-up RS-a. Gledat ćete ga na TV-u zato što ne možemo ni u domove sindikata ni u Sava centar zbog ove situacije sa virusom. Večera ste vidjeli 3 kratka dela iz što starih, što aktualnih nastupa ovo troje komičara. Milice, mnogo ti hvala. Drago mi je što si došao da ljudi konačno vide ženu koja je organizovala stand-up scenu u Srbiji. Hvala tebi što si znao. Želim mnogo uspeha. Nadam se da ćemo se vidjeti i za 15 i za 20 godina stand-up RS-a. I nadam se da to što ste vi ostvarili, svoj san će biti dovoljni podsticaj za klince da se time bave i da će stvari biti mnogo bolje u budućnosti. E, to bismo najviše voljeli. Voljeli bi pa da, to je neka ideja, ne? Jeste, što više ljudi da se bavi kvalitetnim, zaista dobrim humorom i da sve svoje, eto, mi se šalimo i sve to, ali stvarno život je mnogo lakši uz humor i ja mislim da svi treba apsolutno da razmisle na tu temu posle ovoga. I slobodno neka se prijave za open mic. Da li postoji open mic i van festivala? Postoji, da. Open Mic je sam projekat za sebe. On je u Bena Kibi, to je naš klub gde ti si bio, festival je tamo snimljen. Sad će ljudi koji nikad nisu bili da vidi... Inače su nastupi tamo, dakle idite u Bena Kibu, gledajte. Tamo su redovni. Da, to je naše pozorište. Mi smo napravili naše pozorište i voleli bismo da... Eto, ljudi će sad vidjeti kako to izgleda, pa neka dođu. A pa dok je korona, malo je to manje ljudi. I da se ne stide. Znači, slobodno, ako imate neku ideju šta biste pričali, 5 minuta vam je dovoljno, dođite, uzmite mikrofon, ispričajte svojih dobrih 5 minuta. Polako, jednog dana ćete imati možda dobrih 20-30. Možda nikada nećete kao Perišić, ali vera ne sme da prestane nikada da je sve moguće na ovom svetu. Absolutno. Hvala vam mnogo, sreća vam rođendan. 21. i 22. oktobar, televizija Nova S u 22 časa, Stand-up RS. A sada ovi moji komičari, neškolovan kadar da kažem. Dobro, nastavljamo dalje sa komedijom. Ovdje su moji komičari. Perišiću, dobroveče, dobrodošao. Imali smo neke nastupe večeras, ali samo dobre. Tako da ćeš ti sljedeći put. Što me niste zvali? Pozvali smo te, brate, u ovaj deo koji se jedino plaća. A, jest. Ako si redovan član emisije, ako si gost, ovo se plaća. Ja već krenuo da pita za pa. Ja samo da iskoristim priliku da zahvalim Jelena. Hvala što si mi ugrela mesta ovde. A nemam ja. Hoćeš i moj leopard print. Kakva print. Posle. Voli on. Meni se ova vaša seksualna energija je ludilo. Zato smo seli ovako daleko. Meni je neprijatno što sam ja između tih seksualnih energija. To me malo muči, ali... Meni je skroz okej. Ni tebi prvi put, a Perišiću pogotovo. Da bi ove igre bile regularne, neophodne da Željko Mitrović unese mikrofon i zato sada... Željko Mitrović unosi mikrofon! Hvala, Žeks. Igrat ćemo dva panela sa fotografijama. Da vidimo prvu fotografiju. Dakle, igramo... Šta vidite na ovoj fotografiji? Mikrofon je vaš. Šta vidite na ovoj fotografiji? Mislim da bi se svidao mom bratu Siju. Šta vidite na ovoj fotografiji? Izvolite. Dajte mi još jednog psa da obrišem i desnu ruku. Šta vidite na ovoj fotografiji? Ovako jednom Perišić stisnuo Jelenu i onda je otišao iz kluba. Šta vidite na ovoj fotografiji? Novi Vilerov goblen. Nesretnik i džukela na seoskom drumu. Predsjednik naterao psa da prizna ko je dobar dečko. Ko je dobar dečko? Šta vidite na ovoj fotografiji? Živ je. Šta vidite na ovoj fotografiji? Jedva. Ti ne može kod nas u stranku, ima kiču. Šta vidite na ovoj fotografiji?
Predsednik demonstrira tehniku maženja psa, poznatije kao pijani uvek sa slave, koji se svih vas seća, a vi nemate pojma ko je. Oj, se sve, ja s tebe znam dok si bio mali. Kako se ne sećaš ujke? Kako se ne sećaš ujke? Čudotvorac. Vučić dotakao ljutu lisicu i dobio umiljato štene. Samo da, ako nisu bile jasne propozicije, poenta je da se izađe i da se jednom rečenicom prokomentariše fotografiju. Uljak ne može jedna rečenica. Ja šali se, draga. Šta vidite na ovoj fotografiji? Tito i Lux 2020. kolorizovano. Ovaj dog nije hot. Šta vidite na ovoj fotografiji? Vučić stavio šapu i na psa. Šta vidite na ovoj fotografiji? Sve mora. Sam da radi. Predsednik postao veterinar. Šta vidite na ovoj fotografiji? Ali možeš da kažeš Alvo? Reci Alvo. Šta vidite na ovoj fotografiji? Tugu. Šta vidite na ovoj fotografiji? Predsednik Vučić bioenergijom izlečio psa od okoštavanja vrata. Šta vidite na ovoj fotografiji? Šokantno, juče je upisao višu trenersku, a već danas je pronašao svog badija, psa košarkaša. Šta vidite na ovoj fotografiji? Ma samo kad nisi žvuća. Bože, blagi. Šta vidite na ovoj fotografiji? Samo kad nisi žvuća. Jel ti Đilas u krkosku, a? Đilas? Šta vidite na ovoj fotografiji? Vesara, moj mali Vesara. Šta vi? Jel imamo nešto još? Nemam, a? To je to. Dobro, Bane, molim te, sledeću fotografiju baci u... U slajder. U slajder. Šta radi Rafael Nadal na telefonu? Dakle, izvolite, šta radi Rafa na telefonu? Kako sprečiti opadanje kose srč? Šta radi Rafa Nadal na telefonu? E, čao, Rodžere, izgleda da si izduvo za rekord. Šta radi Rafa na telefonu? Proverava bankovni račun da li posle ove pobede konačno ima dovoljno para da letuje gde i Vesić. Ček da vidim kako se na francuskom kaže kenjalo me za sve pare. Šta radi Rafa Nadal na telefonu? Je kenj tut mone. E, ljubavi, ništa od poslužavnika. Šta radi Rafa Nadal na telefonu? Na kojoj ruci se nosi sat? Srč. Šta radi Rafa Nadal na telefonu? Kako pogoditi sudiju lopticom? Srč. Da ostane Kristijan, send. Šta radi Rafa Nadal na telefonu? Evo, opet se ove žene svađaju u grupi sa učiteljicom. Šta radi Rafa Nadal na telefonu? Proverava statistiku meča, da li je zaista pogrešio, da li... E, mogu sad? Ne može, nazad. Šta radi Rafa Nadal? Da, ovde se vrati, nema dva puta. Nisam ti ja, Bane. Da ispadne Jelena, send. Šta radi Rafa Nadal na telefonu? Kako se ponašati kad pobediš Đokovića? Srč. Šta radi Rafa Nadal na telefonu? O jebote, imao jedne vesti da nije o Ivanu Ivanoviću. Izvoli, Jeco, vrati se. Sad neću. Ja, nisam ti jaban. Fuck, blokirala me Vesna Pešić. Ladno, brad. Šta radi Rafa Nadal na telefonu? Mama, pobedio sam. Ne, nije pogodio sudiju, pa izbačen, stvarno sam pobedio. Šta radi Rafa Nadal na telefonu? Pa ja, Rafa, tvoj sin. E, ne mogu sad, na šljaci sam. Šta radi Rafa Nadal na telefonu?
Daj da isključim reminder, vadi gaći iz dupeta. Šta radi Rafa Nadal na telefonu? Proverava statistiku zato što informatičari neka šalju pogrešne podatke ko je pobedio. Šta radi Rafa Nadal na telefonu? Federer i dalje omiljen, Đoković uvecao prednost, gori internet, nove slike, Dare Bumare, ček. Šta radi Rafa Nadal na telefonu? Finishing. Da. Zašto li mi Nole traži da mu pošaljem broj 8? Da bi igra bila regularna do kraja, neophodno je da Željko Mitrović iznese mikrofon i zato sada... Željko Mitrović iznosi mikrofon! Dobro, dok mi malo izanaliziramo ko je bio kakav, predlažem da gledalci odgledaju bajku. Da, vreme je za bajku. Jeco, ti znaš sve, vi to igrate često po klubovima i u striptiz barovima. Periša je takođe tu. I na dečijim rođendanima. Inače, obično ja pitam publiku da daje ime bajke, a ovaj put ću dozvoliti, kao i u poslednjih nekoliko epizoda, vama komičarima da izaberete šta želite da bude vaša bajka. Jelena Radanović otima Aleksandra Perišića da je bude seksualni rob bajka. Jer ko je Jelena Radanov, devojka iz Bugarske, koja je... I zašto je obučena isto tako? I zašto hoće Perišića uopšte, koja je iz Adrana? I kakva je... Ali ne iz onog dobrog Jadrana, nego iz onog Adrana koji nije baš dobar. I Jelena kaže, dodat ću ić da me ne prepozna, jer već smo bili zajedno i nije mu se svidelo, ali ovog puta primenit ću nešto novo, bit ću kao Bane. Bane, onaj koji unosi mikrofon, tako da ću ja nešto da unesem u garažu. Šta? I gostovala Jelena u istu emisiju u kojoj Šatro radi Perišić i to se ukaže kao sjajna prilika. Da ga ubaci u džak i odnese kući. Dok je ona navukla Perišiću džak preko glave, kaže Perišić, ja sam nevin! Kaže, ne pitamo te za to. Provali u tom trenutku Jelena da Perišić mnogo... Mnogo priča i nju je to negde iznerviralo. Ona kaže, a možeš da ćutiš dok te... Kaže Perišić... I neko kaže, konačno nešto duhovito. I uglavnom, Jelena, kako je otela Perišića, veže ga i kaže, gde ću sad sa njim? Znam, preselit ću se i u Izrael. I od tog dana je zovu kibucka. Otišu u Izrael, nijem dovoljno terorističkih napada, treba im Perišićev humor. I tu se razvije taj mali konflikt, seksualna tenzija pršti na sve strane i dođe neko iz Vlade Srbije i kaže, kad već ratujete. Kad već ratujete i kad već sve ovo pršti na sve strane, da li možemo da razgovaramo sa obe strane? Kaže Perišić. Mogli bi, ali ja prvo tražim da se meni ispuni par uslova. Prvi, da nikom ne kažeš na televiziji da sam bio nevin i ja kažem, ok, važi, nema problema. Kaže, drugi, jel mogu ja da budem premijer Srbije zato što jednostavno mislim da imam kvalifikacije kao i prethodni, to jest nikad nisam radio ništa. Kaže oni, znaš šta, za prvo ćemo još i da se dogovorimo. Drugo... Drugo, zajebi. Ne može, drugo, već imamo ovu sjajnu osobu na mesto premijera. Ti jesi onako cvetolik, ali fikus daleko. A treće, izađi iz vreće. I on se tu oduševi na foru, kaže to se rimuje, iskoči iz vreće i kaže, pod jedan, reći ću ja sam na televiziji da sam bio nevin, jer od kako me Jelena otela više nisam. Više nisam i želim to da podelim sa svima, posebno sa njenom majkom koja sa porodicom gleda ovu emisiju i sigurno se raduje, jer je poslala dete u Beograd da studira, a priča je o tome kako zlostavlja ljude na televiziji. I to je jedna... I tu Jelenina mama počne plače. I snimi se i dobije sat u emisiji. Hvala! Bila je ovo bajka, idemo na rubriku Stigla me pošta. Vreme za rubriku Stigla me pošta. Krećemo od mesta broj 5.
Jo! Pomogao nam čovek. Hep, mesto broj 4. Luken wins. Mesto broj 3. Ali niko se seti da ugasi, znaš? Nezgodaci je, bat. Mesto broj 2. I mesto broj 1. Pobednički video je poslala Snežana Laketa iz Gornjeg Milanovca i ona je dobila Ice Watch sat, moja sestra od tetke. Ukoliko želite da budete deo igre Stigna me pošta, pošaljite fotografiju ili video na wcposta@gmail.com. Predlažem da završimo jednom lepom muzičkom numerom. Imam specijalne muzičke goste večeras. Sastav Vibras, čija svaka numera predstavlja posebno polje vibracija. Večeras nas numerom Absent vraća u 80. Jovan, Aleksandar i Vladimir, poznatiji kao Vibras, uz pomoć benda Ane Štajduhar. Ana će da napravi pauzu i ide sa mnom na piće. Ostanite sa nama i posle reklama.
Pred vama je još jedan vikend, iskoristite ga dobro, odmorite se dobro. Sledeća nedelja je užasno važna za sve nas, zato što sledeće nedelje obeležavamo najznačajniji datum u istoriji srpske komedije, a to je moj rođendan, 45. Tako je. Eto, mislim, prilično mali festival u to ime. So long, bitches. Yep. Šalim se, uživajte, volite se. Vidimo se u ponedjeljak u 22 na Novoj S. Mislim, ne šalim se, rođendan mi je, ali ne ibe.